Najstariji momak je Nenad Marković, tim menadžer reprezentacije Srbije u igranju igrica, asocijacije takozvanog e-sporta. Igrice su postale svetski sport, dragi moji. Mlađi je Bogdan Ilić, među ljubiteljima igrice LOL, League of Legend, poznat pod pseudonimom Baka Prase. Bogdan i Nenad su moji gosti na Staroj planini. Bogdan igra igricu koja je neka vrsta borbene arene u kojoj igrači kontrolišu borce sa raznim moćima, a Nenad je vodio srpsku reprezentaciju koja je, a mnogi to ne znaju, 2015. godine postala svetski prvak u Južnoj Koreji. To je isto kao kada bi srpski fudbaleri osvojili mundijal usred Brazila. Došao sam sa takozvanim gejmerima na Staru planinu i odmah ih odveo na vodopad Bigar. Bogdan igra igrice i ima svoje sponzore, on je i komentator igrica na jednom čuvenom sportskom kanalu, a Nenad sa svojim kolegama u asocijaciji pomaže mlađim gejmerima da osvajaju svet. Njih vodim da upoznaju lepote Stare planine. Vidjeli smo zeke. Vidjeli su Bambija. I Bambija, 2 Bambija noću, to mi je najviše krivo što to nismo snimili. I vidio sam ja onu jednu zmiju, zašto koju mi ne verujete da smo prešli. I tvrdiš da sam je ja zgazio? Da. A to nije tačno. Kako si spavao? Ja sam spavao kao dete. Probudio sam se par puta čisto ono da razmislim o tome koliko lepo spavam i onda sam samo nastavio da spavam. Kakva filozofija. Prvi nivo pređen. Malo spavanja, malo odmora, malo posete vodopadima kojih ima nekoliko desetina na Staroj planini. U kasno proleće uspeli smo da zateknemo i sneg. Ti, Bogdane, imaš 2 sestre i 1 brata? Da, i svi su mi ono rođeni, baš ono, znaš. I kako je u toj igrici? U igrici? Jako naporno, jednostavno nisam glavni lik što mi jako smeta. I onda moram da delim svoje resurse sa svojim ukućanima. A ko je ono što je ranije bilo u igricama kraljicu, na kraju moraš da pobediš, je to najmlađa sestra? Pa ne, to je zapravo majka koja mi kaže dosta si sede za kompjuterom, Bogdan, idi radi nešto normalno. Kaže, majko, ono, posao mi imamo, treba mi novca da preživim. Ne, idi radi nešto. Pazi kakva tužna priča. Idi radi nešto konkretno, znaš. Idi u reality, Bogdane, konkretno. Pa to, velikog brata da te vidi svet, a ne te gluposti na YouTube-u da postavljaš. Ja sam rekao, majko, molim te. Majko, molim te, oprosti YouTube-e. Šaj se, naravno, moja majka ne ponosi velikog brata. Više voli mene. Kapiram, učio starijeg brata. Pazi, on sad si ga upropastio. A baš sam mu rekao, iskreno. Pa ne, pa i ti da dočekaš 5 minuta. Pa napokon više. Da ga na televiziji ti da mu sve objasniš. Zašto je stari kompjuter uvek njegov stari završavao kod tebe? Bukvalno, zašto nije neki novi završio kod mene? Novi je završio kod mene tek kad sam ja kupio sebi novi. Od novaca koje sam dobio od posla, posla, igrao sam igrice, ali ljudi vi mislite da to nije posao, to zapravo jeste posao, to polako postaje sve ozbiljniji posao. Tih dana sam slušao zanimljive priče svojih gostiju gejmera, ali sam hteo da proverim i šta je sa čuvenim selima za koje se ranije pričalo da će biti dragulj seoskog turizma. Nadomak reke Jerme, na 22 km od Pirota, je selo Vlasi. Nekada je imalo 700 stanovnika, a sada 30 puta manje. Ovde nema ko da radi, a kamoli da se bavi turizmom. Selo Vlasi. A slušao sam o tom selu mnogo kako izgleda kao da je iz 18. veka i stvarno jeste na fenomenalnoj lokaciji. Međutim, ono sad ima 20 stanovnika i niko se u njemu ne bavi seoskim turizmom, što je, mislim, vjerojatno jasan sam pokazatelj da para nema da se investira u bilo šta, jer niko nema para da uloži sad 20-30 hiljada evra da osposobi svoje to staro domaćinstvo da može da ugosti ljude ovde.
a ovde su blizu i manastir Sukovo i manastir Poganovo, koje su jako važne tačke kada dolazite u okolinu Pirota da ih obiđete. Srbija ima lepotu prirode, ali što se tiče turizma seoskog u ovoj ovde regiji u kojoj se ja sada nalazim, slaba vajda, a lokaliteti su odlični. Ja sam drugim zadatkom došao ovde, iskreno da vam kažem. Ja sam došao da vam ukažem na to da ako dolazite u Pirotski kraj, obavezno vidite manastir Sukovo, obavezno vidite manastir Poganovo, ali ja sad idem u Zvonačku banju. Jedan lokalitet koji je rođen samo za jednu stvar. A vidjet ćete i koju. Da ne zaboravimo još važnih tačaka za Pirotski okrug i Staru planinu. Manastir Sukovo na 18 km od Pirota na obali reke Jerme, crkva Uspenja Presvete Bogorodice, lepota iz 19. veka. Nedaleko je i manastir Poganovo, na levoj obali reke Jerme. Na samo 10 kilometara je od autoputa Niš-Sofija. Pominje se 12. vek kao doba zidanja ovog prelepog mesta. Drugi nivo pređen. Da ne zaboravim gde smo krenuli, u Zvonačku banju. Tako reći, propala Zvonačka banja u opštini Dimitrovgrad, na 50 km od Pirota. Iz Niša su na moj poziv došli borci iz paintball kluba War Zone. Došli da dožive borbu na temeljima srpskog turizma. Da zajedno pokažemo svetu kakve Srbija destinacije ima. Protivnici će ekipi War Zone-a biti moji gosti gejmeri i moja želja da neko plati za ovo, što bi deca rekla. Ovako danas izgleda hotel u Zvonačkoj banji. Znaš šta mene zanima? Kada će starije generacije da shvate da je industrija zabave za industrija budućnosti? Pa verujem kada ove mlađe ostare. Znači, kada budeš ti bio starac, to će se desiti. Ili ja kad budem bio, da ne budemo realni. Teško je naučiti starog psa novim trikovima. Dostojevski, Šalim se, ali mi je zanimljivo je koliko se tu u stvari novca okreće i vrti. Pa dosta, da, definitivno. Šta je to dosta? Pa kao, pričamo o milionima već, na tim većim turnirima, milioni su u pitanju i to neke igrice čak i ono 10, 15, 20 miliona su nagrade za turnir. I onda igrači uzimaju pojedinačno, pa ode uzme on po milion i po igrač i tako, postane milioner posle jednog turnira. Dobro, sve sam shvatio. Nenade, Srbija je praktično bila najveće iznenađenje svetskog prvenstva u Srbiji. Tako je, bili su najveće iznenađenje, osvojili su svetsko prvenstvo, to je bilo 2015. godine, na opšte iznenađenje svih, pa čak i nas samih. Mislim, znali smo da posjedimo određeni kvalitet, međutim, nismo znali da zaista toliko daleko možemo da doguramo. Poklopili su se razne neke kockice još na samom turniru i mi smo jednostavno izašli kao pobednici na opšte zaprepašćenje svih živih prisutnih tamo. Ti hoćeš meni da kažeš da su tamo bili, što kaže Singapurćani, da su bili Južnokoreanci, Amerikanci i tako dalje. Tako je, 46 zemalja. Znači to je takmičenje koje broji preko 400 takmičara. Mogao sam da slušam satima gejmerske priče i priče o uspesima naših mladih ljudi, ali obračun nije mogao da čeka.
Ovo mesto po svemu sudeći ničemu drugom i ne može danas da služi. I ima Srbija preko 1000 izvora mineralne vode, što hladne, što tople. Mineralni gas i lekovito blato, ima više od 40 banja zvanično. Međutim, samo je dovoljno pomenuti Matarušku, Nišku, Kuršumlijsku banju, pa da bude jasno da nešto ne funkcioniše. Stoje u vremenu. Ovčar banja je još jedan primer, baš kao i ova u kojoj bijemo ovu bitku, Zvonačka banja. Zvonačka banja i hotel Mir nekada su bili, kažu, najposećenija lokacija ovog dela Srbije. Ovaj hotel ne radi već 11 godina. Ugovor sa tadašnjim zakupcem je raskinut. Međutim, sada ovde nema ni prozora, ni vrata, ni doktora. Novi vlasnik je neke bazene nedaleko renovirao, a hotel još čeka. Ova banja je poznata po izvoru mineralne vode, čija je temperatura 28 stepeni. Voda deluje pozitivno na nervni sistem, a ovde je nekada radilo mnogo dobrih lekara. U ovom obračunu nisu bili potrebni lekari. Warzone iz Niša nas je pobedio, ali je to bila pirova pobeda, jer će nam svima ostati samo slika propale srpske banje. Treći nivo pređen. Moji gosti i ja nastavljamo putovanje starom planinom i prelepim predelima pirotskog kraja. I oni vide u svemu lepo, vide planinu na koju ne idu često i svaki izlazak i susret sa prirodom im je lek za dušu i telo, kao i kanjon Jerme, koji je na njih ostavio poseban utisak. Sa planina idemo u dolinu, i to Nišavsku. Dolazimo da probamo razne pirotske specijalitete. Ako se niste najeli u pirotskom kraju, tamo niste ni bili. Moji gosti na putu su gejmeri. Stariji momak je Nenad, menadžer srpske reprezentacije u igranju igrica, koja je postala svetski prvak u Južnoj Koreji 2015. godine. I Bogdan, koji je na prostorima bivše Jugoslavije poznati igrač popularne igrice LOL. Vraćamo se u hotel na Staroj planini. Tamo smo smešteni svih tih dana. Deco, putujete vi negdje po Srbiji, ne? Ne, bukvalno, recimo, današnjim mojoj generaciji, mlađim od mene, je glupo kao kako putovanje po Srbiji, Srbija, nema ništa se vidi tu, tačno ti pričam iz iskustva šta sam ja čuo od mojih vršnjaka i mlađih od mene, kao šta ima se vidi u Srbiji, Srbije, idemo negde, Grčka, Egipa, to. Budva, bukvalno, i baš pričaju da je Srbija, govore loše stvari o Srbiji, kao da nema ništa se vidi, da je turistički nepostojeći faktor. U hotelu Stara planina na Babinom zubu na 1400 metara nadmorske visine, skijalištu Stare planine, su moji gosti bili smešteni nekoliko dana. Uživali su i odmarali i tih dana išli u naporne avanture. Stekao sam utisak da im ništa nije bilo teško, ali im ništa nije ni falilo. Četvrti nivo pređen. Novi dan, nova avantura u emisiji Gost. Idemo ka Zavojskom jezeru. Ka izuvijanom Veštačkom jezeru, koje bi u kasno proleće, kada smo mi došli, trebalo da bude punije, jer ga čeka leto, kada će kupači i pecaroši iz okoline doći da uživaju. Odlazimo u selo Gostuša na 30 km od Pirota. U brdima iznad Zavojskog jezera je selo poznato po krovovima napravljenih od kamenih ploča. Priča se već dugo da će iz stranih fondova stići novac za rekonstrukcije svih krovova i kuća u ovom selu i da će ovde početi da dolaze turisti iz svih krajeva sveta. Gostuša danas ima problem.
Staračko stanovništvo, samo 100 ljudi ovde živi, a bilo ih je posle Drugog svjetskog rata oko 1300. Ko bi se ovde bavio turizmom, to ne znamo. Ja ovde vodim svoje goste da osete atmosferu, da vide život koji nije nalik prestoničkom. Vodim ih kod domaćice Božane, koja je i jedna od onih koji se bave turizmom i gošćenjem ljudi. Ovo, ja sam i malo i probala da vidim da se ispekla, nije bitno. Kako? Molim lepo, Bogdane, izvoli, reci. Domać. Fantastično izgleda. Ja ću ti za Božana da ti pošaljem tebi kad... Veću pitu nisam video. Je li? Da. To je najveća. Pa, mogla bi se tako reći. Najveća pita u Gostuši je. Dika Božana, ajde objasnite ovim momcima, pošto ja nisam u detalje objasnio, ali Nenad je vodio našu reprezentaciju ovih omladinaca što igraju igrice u Južnoj Koreji, su pre 2 godine osvojili šampionat sveta. A ovaj momak je jedan od najvećih nada na ovim jugoslovenskim prostorima, što kažu za to. Ja sam ih doveo namerno u prirodu da se sklone od kompjutera. Da. I onda da ih usput ih učim malo tradiciji, oni mene, ja njih i tako dalje. Pa šta je to od jela pirotskog kraja što nigde ne može čovjek da jede, a što ima ovdje? U pirotski kraj se najviše jede punjena paprika. Sarmica, punjena paprika suva, to je pirotska paprika, i razne pite, naravno, i jagnjetina. Pa eto, kažite vi, evo, jedan savjet, on hoće da ga vole, kaže. Kakve su piroćanke? Piroćanke su, da prostiš, malo, da se ne izrazimo nekako kako, nemoj. Nisu verne. Verne su. Nego? Verne su, nego nisu dobro poslušne, mora da budeš ti žensko, a ona muško. On nema tih problema. Može, barem me neko voli. Ja mogu čašu vode dobijem ako nije problem. Može i sokić nam da si... Ne, samo čašu vode, hvala puno. I dobio si i vodu, i poljubac, i instrukcije. Bogod će ovdje da ostane, neće idem više s vama nigdje. Zlati moj, ja se toliko rastužim za dečicu, imam unukicu koja studira u Beograd. Šta studira? Filološki jezik. A, dobro, lepo. Lepo. I rastužim se i nekad mi dođe i plačem, da vam kažem pravo. Plačem nekad. Potraži vodicu. Što je teška situacija zbog toga? Ne, zbog situaciju ne. Plačem me što se rastužim, na primjer, ovamo nemaš Milane nikoga. Nikoga nemaš mladog sveta. Nema pa. Nemaš ajde kažem, telefon je oskudan. I... Usamljenost. Nisi sa djecom. Meni nekako i prije ta usamljenost, da vam kažem pravo. Ali ne uvek. Ali ne uvek. Radila u fabriku, ali to samo za 2-3 dana. Pa da. Ne može više. Ne vidiš decu, nemaš... A gde vam je familija? U Pirocu. Tu su u gradu, a? Da, u Pirocu. Sin, snaja, čera, zet, 4 unučići imam. Bravo. Da, unukica najstarija je sad na fakultet, a najmanji moj je 9 mjeseci. Bravo. Kako je ime njemu? Dušan. Dušan. Odlazimo iz divne Gostuše, sela koje za sada ima samo 25 ležajeva za turiste. Imaju ih samo oni najambiciozniji, ali neka nova vremena moraju doći da bi turizam došao sa njima. Ja svoje goste dalje vodim kroz divlju prirodu Stare planine.
Rešio sam da goste odvedem u avanturu osvajanja jednog većeg vodopada, ali im zbog neizvesnosti nisam rekao kuda idemo i šta radimo. U kasno proleće ima i snega i vode. Odmah na početku smo se izgubili. Jedan džip na jednu stranu, mi na drugu. Oko sat smo se tražili. Moj bratio. Vratio. Ali znate vi da mi nećemo njih? Evo ih! Evo su. Ne, ovo je vojska. Jesu? Evo su. Ovi su krenuli nas traže. Oni njih dvojica su samo. I dalje, Dragan je izašao negde. Njih dvojica su samo, oni su krenuli nas traže. Pa gde ste, dole? Jesi ti rekao da je trebalo da ideš pravo, a ne levo? Ej, našli smo braću, ako ništa drugo. Ako ništa drugo, čekaj da ga pitam, samo molim. Pa gde ste se odvojili vi? Promašili ste. Mi? Pa da. Idemo pravo, ali pričamo dole. Ajde. Ništa. Sljedeći put. Promašili ste. Krenuli smo pešaka i procena je bila da nam treba sat i po do vodopada. Ovo bi bio posljednji nivo naše igrice prema mom planu. Mokre noge, teren nepodnošljiv, ali priroda neverovatna. Kada smo posle 40 minuta hodanja shvatili da nas čeka deonica u kojoj će biti snega do pojasa, a da pada mrak, razočarenje je osvojilo naše redove. S druge strane, Nenad je imao susret sa zmijom, što nas je sve začudilo. Mrdala se. Mrdala se, namestila se ka meni ovako. Može je bilo onako na daljinsku upravljanje. Okrenula se ka glavi, glavu ka meni i nabila se u oprugu. Znači spremna za napad? Spremna za napad. Ali jesi je porazio? Ali, koliko si ti? oko Sokolova, pa to mi gameri imamo razvijene. Pa da. 600 čulo, ko smater mi. Jel si je proburazio štapom kroz glavu? Pogledom. Ali će se pretvoriti sad bez šale. Ja mislim, Dragane, da odustanemo ovde, da se pretvorite u agoniju. Najbolje. Jer uhvatit će nas mrak u snegu do pojasa. Nazad. Znači morate da plivamo. Ti si vođe puta. Videli smo mnogo prirode. Bolje mi da idemo u Dojkince. Ja znam jednu kafanu, uvek mi je bilo draže da sedim u toplom. Noge su mi mokre. Pa i meni, ja imam mrežice. Ako ti je za utehu i meni su. Pola i ja imam mrežicu, jo. Mokro sve. Drama. Ajmo, Dragane, idemo. Ništa. Ajmo tu kafana da imamo. Pastiru, vodi nas, mi smo tvoje ovce. Milane, pazi! Milane, pazi! Opa! Jel skijaš, Milane? Jel skijaš? E, pa da skijaš... Udri se, šta se te držim, alo? Alo? Snimio si mi kako sam pao. Opa! Ajmo, braćo. Opa! Vamos. Ej, evo, šteta, brate. Pa nema veze, ajde. Pazi, makar da nema snega, pa ajde, ne znam, da pokušaš nešto do gore. Ne, ali ima snega vredi. Koliko mesta mora se gazi pot. Game over. Kako nismo do vrha došli, bre? Hodi, Bodane. Utehu smo i gosti gejmeri i ekipa emisije Gost i ja pronašli u selu Dojkinci, u krčmi Čika Goluba. Sušili smo obuću, kvasili grlo i pričali doživljaje. I priznali smo da nismo nepobedivi. Uvek ima još jedan nivo. Jao, nemoj, nisam planirao. Neću, znaš što što bude? Dragane, nemoj mene da stikaš, ljubite, brate. Da protera na kivu. Znaš što, rugaju nam se posle kada stikaš se ekipa i to.
Ja bio gost kod Milana. Pravo da vam kažem, gdje ćeš lepše od Srbije, od ove miline. Nemamo more, ali imamo najlepše planine. Pakokline i doline, jezera i vrela, netaknutu prirodu, banje i etno sela. Budi naš gost, budi naš gost. Možeš ti doći ovaj godinu na gulaš i paprikaš. Ili berule, stolak, frike, na roštini, sataraš. Na zapadu uvac, peruća cidrina, a isto Klepare, Sava i Timočka krajina. Ovčar, Kablara, tek manastiri, tu će svako vrlo lako dušu da umiri. Sa Milanom nova poznanstva i jedinstva, usput tradicija srpskog gostoprimstva. Ma budi naš